Tvoja mama Isidora je, nažalost, preminula 5. avgusta. Kako je ona reagovala na taj tvoj politički uspeh, što kažeš, ostvario si svoj san i početak političke karijere? Pa, kako bih rekao, ja kroz medije sam na neki način bio uključen u politički život Srbije i naša emisija jeste bila političko-satiričnog karaktera. Tako da, ona je uvek znala da ću ja da idem u tom pravcu, da kažem. I sad, s druge strane, treba biti realan, moji roditelji su umetnici, sa Isidorine strane posebno njen otac Dimitrije Bjelica je bio novinar i radio je na televiziji, njen pradeda Dušan, njen deda, odnosno moj pradeda Dušan Đurović je bio književnik, tako da oni imaju tu jednu umetničku liniju. Sad uvek smo se pitali kako su, kako sam ja krenuo u tom pravcu, ali eto saznali smo, odnosno nismo saznali, znali smo da sa očeve strane ima ljudi koji su bili u politici, pa sam roto povukao na dedu sa Nebojšine strane. Tako da, eto, ispalo je tako i kako da vam kažem, generalno niko to od mene nije očekivao. Prvo, svi su smatrali verovatno da ću da idem istim stopama, ali ja smatram da svaka osoba treba se bavi onim što istinski želi. Ja mogu da, ako mislim, ja sam svesna da bi možda neko to više volao da sam ja bio, da kaže, tipično umetničko dete, sin umetnika i da sam krenuo u tom pravcu, ali ne želim da lažem ljude i da govorim da je to nešto što me primarno interesuje kada je ovo nešto što me interesuje, upravo ovo što sada radim. Tako da smatram da treba da ostane negde veran sebi i svojim željama i stvarno beskrajno hvala svima koji su me podržavali u tome. A što se tiče kako Isidora reagovala, upravo tako, njoj je bilo drago kada je čula tu vest, kada su bili završeni izbori, naravno, i kada je bilo jasno koliko će mandata ko da dobije i slično, tako da je bila veoma srećna povodom toga, kao i Nebojša, i baka, i deka, i svi. To je ovako bilo jedan saista lep dan za radovanje. Ali što se tiče konkretno 3. avgusta, nažalost, tada se Isidora, ako se ne varam, ona je došla recimo 1. ili 2. Mislim da je došla 1. sada, ali ne držite me za reč, već sam te datume potpuno i pomešao. Vratila se iz Makedonije sa pokušaja te terapije. I kada sam je dočekao, i tad je bila već u jako teškom stanju i nekako smo govorili više pogledima i slično. S jedne strane, da, je, kažemo, veoma je situacija specifična. S jedne strane imamo, kao što to kažeš, 3. avgusta, jedan lep dan, ali ja nisam mogao da budem istinski srećen taj dan, iako je to, kao što sam rekao, ogromna čast za mene iako sam beskrajno zahvalan. Jednostavno, tako je bilo teško stanje da sam samo razmišljao da se vratim nazad u Svetog Savu i eto, provedem koliko mogu sa njom, jer tada je već bilo teško i zbog ovog COVID-a i svega da se provodi vreme. Da. Tim pitanjem smo polako počeli temu koja tebi mnogo teško pada normalno, a to je tvoja mama. Te 2012. godine, kada je Isidori dijagnostikovana najteža bolest, opiši nam kako je izgledao dan kad si ti saznao da je ona obolela od najteže bolesti i na koji način su to tebi tvoji roditelji saopštili? Pa ja se sećam tačno tog dana. Ja sam tad bio na fakultetu, i vraćao sam se, završeno je bilo predavanje i vraćao sam se, išao sam nazad kući i dobio sam poziv od Nebojše, pošto ja sam znao da oni idu na VMA taj dan, ali nije bio to povod. Ja jednostavno nisam očekivao takvu stvar, niti smatram da je ona očekivao neko, bilo ko od nas. Bilo je tu simptoma i taj njen konkretno kancer je poznat kao tihi ubica, jer to su neki simptomi za koje, ja govorim sad naravno o ženama, ne muškarcima, koje žene propuste u svakodnevnom životu. Jednostavno, nešto što vas, kad imate, ne veže vas direktno da kažete, ovo je sigurno kancer. Tako da,
to je nekako usput se sve dešavalo, niko od nas to nije primetio, iako je ona jedan dan izgledala još jedan dan bolje, jedan dan bleda, ali mi smo kao porodica, ja sam stalno bled, kako bih rekao, niko to od nas nije očekivao. I ja se sećam tačno poziva mog oca Nebojše i on mi je rekao: Lave, Isidora je dobila dijagnozu, ima kancer, naš život je od danas uništen i eto, i prekinuo je vezu jednostavno, jer znao je da nije mogao ni on da priča. I ja tad nisam shvatio, kako to vole Englezi ili Amerikanci da kažu, gravitaciju situacije čitave. Bio sam jednostavno bez šire ja nisam imao jednostavno neku širu sliku o tome. Ali od tada je zvarno počela jedna, da kažemo, nova faza našeg života. Nažalost, Vili je ta faza većina njenog života, jer ona u januaru bliži se, evo, tek 20. godine, ima 19, puni 19 godina. I jednostavno, to je, da kažemo, meni bio neki tinejdžerski život, a Vila je to prolazila kroz to sve vreme, a ja sam se dotakao sa tim, eto, kroz malo, da kažemo, zrelije godine. Tako da, eto, sad, to sam pričao, to je ta bila borba koja je jednostavno trajala 8 godina i bilo je mnogo uspona i padova i momenta kada smo se opraštali, pa se ipak izvuče, pa se onda ona izvuče, onda ovde i ljudi smejavaju da laže da je bolesna, jer se izvukla. Pričalo se pobože da ima kancera, preživjela je više od 3 godine. Ili ode na put jer zna da neće preživjeti još dugo, a onda kažu, eto, ona je išla na put, dakle zdrava je. I tako te stvari. Mislim, toliko tih stvari, od nekih optužbi da je uopšte postao nekakav SMS za nju. Mi smo odbili SMS znajući da, kako to ovde ide u slučaju da SMS dobijemo ili nešto tako, da će nam to do kraja života stavljati na glavu, bio SMS za tebe, i ni Vila, ni ja, i Nebojša ćemo biti zarubljeni u toj ideji da je nama nekad neko pomogao, da mi ništa ne možemo više da uradimo. Eto, odbili smo SMS, hvala Bogu, i sami smo se izborili, i ja sam se borio za to, Nebojša, Vila i sama Isidora dok je bolesna Vila radila. To jednostavno, ja sam bi baš negde to rekao, jednostavno, kad se čovjek susretne sa tom bolešću, to je lepa analogija, to vam je kao kada je država u ratu, znate. Vojska vodi rat, a država mora da stvara resurse na silu da to izdržava. Isidora je bila vojnik, ona se borila, a u isto vreme i pokušavala da jednostavno finansijski izdrži sve to i svi mi zajedno, jednostavno, i eto. Život nije fair, bez obzira na sve i na njenu veliku borbu i na sav i naš trud i na sve kroz što smo prošli, opet se ovako završilo. Ali ja smatram, i to sam baš rekao, i imao sam priliku da budem zadi kod Sanje Marinković, i baš sam rekao da ja volim da kažem da je ona pobedila tu bitku, da nije izgubila, jer ona je maksimalno sa njenom dijagnozom, gde su doktori govorili da ona može da izdrži još godinu i po dana, da može da izdrži, ne znam, često su govorili imaš još 5-6 meseci, ona je izdržala 8 godina, što je statistički maksimalno za tu njenu dijagnozu u kasnijem tom periodu, kada su uhvatili kancer u najkasnijem periodu, jer to je nešto neverovatno, mislim. U tom slučaju, sad dajem vam primjer da me neko ne drži za broj, naravno, za reč, recimo 2% je šanse uopšte izlečenja, a tipa 5% je šanse da se doživi 8. godina. Znači, toliko je, recimo, neki nerazumljiv broj, kad pogledate samo najbolje da odustanete. Eto, ona je izdržala tih 8 godina, doživjela je i moje punoletstvo, i Vilino punoletstvo, i imali smo opet toliko i tih lepih trenutaka zajedno. Tako da, eto, u suštini to je to. Kada smo sada kod tog lečenja, što si pomenuo, svi smo upoznati sa tim da je ona više puta dobijala te bitke u borbi sa opakom bolešću, ali joj se opet ona vraćala više puta. Kako si se ti tada osjećao i kako ste se uopšte kao porodica, kako ste svi vi podnosili te lošije prognoze lekara kad stignu lošije prognoze? Kako ste se borili sa tim? Pa ne znam kako je, samo jesmo, borili smo se
sa tim koliko možemo. Verujem da bi svaka porodica, nažalost, mi nismo jedina porodica koja prolazi kroz ovo, mi smo je samo sad u očima javnosti, ali ovo se, nažalost, događa uveliko. U Srbiji, evo sad dok pričamo, ko zna koliko ima ovakvih slučajeva porodica koje prolaze kroz ovo i ja se zaista, kada odem u crkvu i molim se za Isidoru, molim se i za te porodice, jer to je nešto strašno, koje jednostavno se ne susretne sa tim, ne može da znaš šta je to, kroz šta polazi osoba koja je bolesna, kao i njena porodica, i mi kao narod, nažalost, imamo mnogo tih slučajeva i o tome se dosta pričaju u medijima i doktori pričaju o tome, stručnjaci, većinom zbog NATO bombardovanja i posledica NATO bombardovanja, taj broj je toliko visok i zastrašujući. Verujem da i možda i ne znamo pravi broj, jer dosta ljudi i nastrada od te bolesti, a da ni ne zna da je to bio uzrok i slično. Da ne govorim samo u Srbiji i u Crnoj Gori, generalno u regionu, to je jedna strašna stvar. Tako da mogu samo da kažem svim ljudima koji prolaze kroz to da jednostavno, koliko god to zvučalo, ne odustaju do kraja, da daju sve od sebe, jer mi nismo nikada odustajali, od Sidora nikada nije odustajala i baš zbog toga što nije htjela da odusta, uspala i da dogura do te 8. godine. Često su rekli, nemoj više, to ti je to, ne radi ni terapija, ni ovo, ni ono, slobodno idi kući, odmaraj na tom nivou, i ona je bez obzira na to pokušala da nastavi da se bori i to je često urodilo plodom. Tako da, zavisi kako se gleda iz koje perspektive. To je inicijalno veoma loša stvar, naravno, ta bolest, to je stravična stvar. Ali baš sam imao priliku da pričam sa jednom gospođom koja je imala isti slučaj u porodici i ona kada je čula tu vest, naravno, javila mi se i slično, izjavila saučešće i rekla je, eto, lepa vest je da je izdržala 8 godina, moj suprug je izdržao 2, ona je opet ustvarila veliku stvar, rekla je da nivou imate sreće. Tako da, sve stvari perspektive, eto. Zato smatram da eto ne treba da ljudi odustaju i da se bore. I ja ne mogu da govorim kao osoba koja ima realnu perspektivu, jer ja nisam kroz to lično prolazio. Ja smatram da ja ne bi imao njenu snagu i da bi ja prvi odustao često. Tako da, meni ona bila sve vreme neverovatna kako sve to izdržava, kako prolazi kroz sve to, kako uspeva u isto vreme i da radi i da se posveti i nama i drugim stvarima. Tako da, eto, ne mogu da zamislim kako to istinski izgleda, mogu samo da imam ja neku svoju percepciju kao član porodice, eto. U svakom slučaju, svi joj se divimo što se borila do samog kraja. Malo pre si pomenuo svoju mlađu sestru Vilu i to je jako tužno zato što je ona većinu života provela gledajući svoju majku kako se bori. Šta je tebi i tvojoj mlađoj sestri najteže padalo u tim momentima njenog lečenja? Pa ne znam, ne znam šta bi mogao tačno da izdvojim. Toliko je bilo teških trenutaka da ne mogu da izdvojim. Bilo je i trenutaka radosti kada je izgledalo da je na izgled sve u redu. Najteži su ti trenuci i to, eto, dozvolit ću sebi da kažem, da sad obrazujem nekoga, iako me ljudi često smatraju prepotentnim, evo sad ću se možda ispasti takav, da upravo to je nešto što zaista vređa kancer bolesnike i to sam siguran. Ako neko izgleda dobro u datom trenutku, ne znači da je izlečen i ne znači da laže da je bolestan i tako te stvari. I upravo je to nešto što se najteže događa. Da s jedne strane vi imate ženu kao što je ona koja se bori, koja daje sve od sebe, a s druge strane neki ljudi govore da ona izmišlja, da mi lažemo kao porodica, da je to nekad sad konspirološka, ne znam, čitava situacija, da mi ne znam ko zna šta planiramo da radimo. To su zaista onako bolesne stvari. Čak u jednom trenutku se govorilo da ona želi pomoću svoje bolesti da promoviše svoje knjige. Mislim, ja stvarno ne znam, izvinjavam se što se smijem. Ljudi koji, nadam se da će razumeti vaši gledoci, ali stvarno, ja ne znam koliko mi je to tužno, toliko mi jednostavno i smiješno. Ja prosto ne mogu da verujem, mislim.
Ne mogu, ja ne mogu da verujem da se to dešava. Tako da, to je teško padalo veoma kada ona uspe da se izbori sa time i naizgled izgleda sve dobro i opet joj se vrati, postoji taj relap, tako zvani, u toj bolesti. I ona je imala, ja mislim, 6 puta to. Sad da me ne držite za reči, jer imate neka situacija kad izgleda da je ode u remisiju pa se možda nije vratilo, jeste, pa je to neka siva zona između. Ja ne volim da puno govorim o tim stvarima jer smatram da svako treba da priča o svojoj profesiji. Ja nisam doktor i verujem da bi svako mogao o ovome što ja pričam o njih da mnogo bolje obrazloži vašim gledalcima, tako da ovo koliko ja mogu vam i predstavljam. Tako da često je izgledalo da je sve u redu, ode u tu takozvanu remisiju, a onda se vraća ponovo kancer i slično i to ti momenti kada se vraća, kao što kažem, su bili su jako teški. Za nju stravično teški, naravno, a i za nas jedan moment onako poražavajući uvijek, iz početka. No. Ok, sad mi reci, da li smatraš da je težak period zbog bolesti tvoje majke uticao da ranije sazreš kao, ti kao muškarac? Da, pa svakako. Mislim, ja smatram da svako od nas ima tu sposobnost da postane čvrst kada je to neophodno. Smatram, ok, možda se desi da nekog i to slomi jednostavno neka situacija, ali mi kao narod smo prolazili kroz takvu golgotu, kroz poslednjim vekovima, ako mogu da se izrazim, mislim, to je nešto što se non-stop dešava, od ratova, bolesti, sankcija, nestabilnosti, gubita, isto, toliko loših stvari se desilo, poslovno kad govorimo tamo do neke 2000, jednostavno, to je tek počelo negde da izgleda da izlazimo jednostavno iz tog nekog perioda teškog tamo od 2010. je izgledalo kao da napokon smo stekli nekakav kao mir, kao narod, da ne vidimo neki rat preko sutra i slično. Tako da, smatram da naš narod se pokazao kao čvrst kada je to neophodno. I baš zašto to vežem s ovim pitanjem i kada smo se mi kao porodica susreli s ovim, smo postali čvrsti jednostavno u tom trenutku automatski. Možda u početku ne, ali jednostavno ta situacija nas je terala na to. I šta da vam kažem, mislim, to je bilo nešto što je moralo da se desi. Morali smo da postanemo i zreli, i Vila, i ja, i da jednostavno ozbiljnije shvatimo sve. Ja sam počeo da radim u moje 16. godine dosta poslova i mislim, jednostavno je to nešto bilo što je moralo da se desi. I Vila je postala veoma ozbiljna, ona je mnogo mlađa, mislim, mnogo mlađa, ona je 6 godina mlađa od mene, ali ona je za svoje godine veoma zrela i bila je maksimalno uz Isidoru sve ovo vreme. I šta da vam kažem, to je u neku ruku taj moment ima i svoju pozitivnu stranu, ako mogu tako da se izrazim. Zato što smo morali da sazrimo dosta brže. Danas, posle svega toga, je i neki plus, jer jednostavno dalje će nam kroz život to služiti na neki način, eto. Tako da to je jedna stvar koja je, da kažemo, pozitivna i sve te čitave situacije. Tako da ne znam ni šta da vam kažem više o tom, iskreno, eto. Sam si malo pre pomenuo da je Isidora često izgledala toliko dobro da joj niko nije verovao da je u stvari stvarno bolesna. E sada, nas zanima šta se dešavalo kada se vi okupite u 4 zida. Kako je Isidora govorila o svojoj bolesti kada razgovarala sa vama u krugu porodice? Pa ne znam, mislim, to je bila stalna tema, jednostavno. Mi smo živjeli sa tim. Često nismo morali da pričamo o toj temi, a ona je bila tu. Jer bolest koja god daje, definiše, ako je ozbiljnija, naravno, definiše apsolutno vaš život. Sve se vrti oko te bolesti i često nije bilo potrebno nešto puno pričati o njoj.
ali to je jednostavno, kao što sam pomenuo ranije, zbog te situacije, to konstantno grila, pa tog vraćanja kancera, ona, kao što sam rekao, i nažalost mnogi ljudi prolaze kroz tu neku duboku anksioznost čekanja trenutka kad će on ponovo da se vrati, ako se već vraća često. On je, dakle, posle drugog puta kad se vratio, je bio, da nekada kažemo, neka naznaka da će on imati tu tendenciju. Sve dok se, ako Bog da, mi smo se molili da, da on jednog dana ode u tu remisiju i da prođu, recimo, 2 godine i da on ostane u toj remisiji i da je to možda znak da se neće ni vraćati. Međutim, on, jednostavno smo svi bili, a ona jednostavno posebno strašno anksiozna povodom tog pitanja kada će onda se vrati. I sam odlazak, samo vađenje krvi kod nas je bio kao ovo, ne znam kako bi vam rekao, ovaj, za ljude koji ne prolaze kroz ovo, ovaj, evo ja kao neko koji je mogao samo to da gleda sa strane, to vam je recimo kao da konstantno čekate rezultate najbitnijeg ispita na vašem fakultetu koji će da vam definiše apsolutno život. I stalno ona ode, izvadi krv i taj trenutak kad čekamo te nalaze, to je, ja ne znam, mislim, ono, taj dan je sam po sebi uvijek bio nama specifičan. Svi smo bili nekako tu u okolini, niko nije išao ništa ni da radi taj dan, jednostavno, svi smo tu bili negde, ako nešto, ne daj Bože, bude loše, da se odmah vraćamo, da razgovaramo o tome, da vidimo koji su sledeći koraci. Nešto što je zaista veoma aktuelno je bilo upravo to kada se jednom mesečno radila ta krvna analiza i Sidora u jednom trenutku jednostavno nije mogla da izdrži tu anksioznost i dešavalo se da nekad neće da izvadi krv, da ne želi, da kaže neću da vadim krv ovaj mesec, ne mogu više da se brinem, ne mogu da razmišljam. Tako da, eto, šta da vam kažem, to... Tu ima dosta stvari, evo, kao što vam pričam, koje ne padaju na pamet ljudima da se dešavaju uopšte. Nisam nešto posebno pametan ili, kao što kažem, da želim nekome nešto da kao sad ja nekog... Ja nekog sad učim, ili ne znam ja šta o svemu tome, nego jednostavno govorim o iskustvima, da, za one... Ti si najbliže u toj situaciji, prosto, to je bitno. Svi smo bili svedoci toga, njeni najbliži i jednostavno, eto, to je. Sad da se malo pomerimo, vezano za stan. Nedavno si pomenuo da ste iznajmili stan baš u centru grada, koji ste pretvorili u mini kliniku i da je ona najčešće bila tamo. Da li možeš da nam opišeš kako je izgledao taj stan, baš kao da smo sad u njemu, i koliko ti je teško bilo da je posećuješ tamo? Ja stvarno ne želim da lažem i da se predstavljam i kako to često biva u ovakvim situacijama, javne ličnosti i tako dalje, sve govore da su one i ovakvi, i onakvi, i heroji, da su oni to izdržali. Ja ne smatram za sebe da sam da sam bio pravi heroj u tom smislu. Često nisam mogao da, često sam se jako mučio da odem tamo uopšte, da jednostavno nisam želeo da je vidim takvu. I svaki put, naravno, išao sam, nije problem, ali svaki put je to padalo veoma teško. Taj stan sam po sebi je klasičan mali, da kažemo, stan. Mi ga i ja smo iznajmili, kao što sam i rekao, bio pre neki dan, zbog logističkih razloga. Jednostavno, u tom jednom trenutku, tokom i ove COVID pandemije, je bilo jako teško da se aktivno bavimo njenim lečenjem u bolnici. Bilo je opasno prevashodno i mislim to može svako da kaže. I njoj je bilo potrebno da kažemo jedna klasična, ne znam, nega, ako mogu da se izrazim. I mi smo taj stan iznajmili jer je bilo, možda neki su i vaše kolege ovde, vaš kolega i snimatelj je često dolazio kod nas u stan i zna koliko je teško doći do njega. On je na poslednjem spratu u jednoj staroj zgradi. Tako da, jako je lep stan, je teško doći do njega. I Sidora se jako mučila
da se uopšte prošeta, to je bila čitava avantura, da ona siđe dole pa da se prošeta pa se popne gore nazad, to penjanje gore na osmi sprat je nama bilo jako teško svima, a možda zamislite njoj. Znači ja koji sam u 20. godinama kad dođe gore, bude već onako na izdisaju. Tako da, jednostavno ona se jako se mučila. Često bi izabrala da ni ne izađe iz stana, samo da ne bi prolazila kroz to, a kad bi izašla iz stana, jako dugo bi se penjala gore ili u ovim nekim poslednjim mesecima čak nije mogla ni se penjati, nego sam je ja nosio bukvalno ovako do gore. Tako da to je postalo stvarno u jednom trenutku previše naporno, mislim, za nju, ajde za nas nije bitno, ali za nju je bilo veoma naporno u toj situaciji. I mi smo prema tome onda iznajmili taj stan koji je bukvalno na prizemlju, koji inače isto nije imao lift, ali je bio na prizemlju. I bio je tu u dobroj poziciji u smislu da ako negde hitno treba da ode zaista u bolnicu i slično, je mogla i ambulanta da dođe lagano, da nije sad to čitava procedura, da se ona nosi, da se to, jednostavno, i to je teško, jednostavno izneti ovo što osobu tako opasno, evo, mislim, može svašta da se desi. I onda je sam taj stan po sebi, kako je i njena situacija bila sve gora, je on evoluirao od običnog stana, je sve više postojao klinika, jednostavno. U jednom trenutku smo tu imali toliko opreme i moj otac Nebojša je naučio i da rukuje tom opremom i kiselnikom i tim krevetom bolničkim i svim ostalim nekim aparatima, sad vam ne zamaram ove gledalce i vas, pošto je Nebojša najviše definitivno proveo vremena sa njom i on je to herojski je podneo sve to, izdržao je zaista svakakve stvari i bio je uz nju. Tako da, upravo tako, postala je sve više klinika. U jednom periodu su tu najviše pomagali, da kažemo, Vila i Nebojša, jer ja sam radio i onda bi dolazio, ali nisam bio tu aktivno, stalno. Mislim, morao sam da radim. Tako da, nekad kad oni ne bi mogli, bio bi ja tu, naravno, kada se tako sada ulazim u organizacione detalje. Mi imamo i tu jednu divnu i spremačicu koja nam je stvarno pomagala sve vreme i bila je malte neko medicinska sestra Isidori. I onda je, nažalost, došao trenutak kad smo zaista i morali da imamo medicinske sestre, dve koje su radile po smenama, jer Nebojša više jednostavno nije mogao ni da je jako teško podnosio sve to. De facto, treba biti budan 24 sata, ili tu stalno, ili slično. Jednostavno, u jednom trenutku, ako to traje pola godine, to postaje stvarno... Sad možda vam zvuči kao, eto, loše, kao, ne znam, ka mogu da izdrži i tako dalje, ali stvarno nije. U jednom trenutku, jednostavno, čovek izgleda stravično izmoreno, jednostavno. Mora da, mislim, postoje smene sa razlogom i u bolnici, kako bih rekao. Tako da, tu su se onda u tom trenutku svi uključili u tih poslednjih par meseci, i medicinske sestre, i mi kao i porodica, svi kolektivno, familija, i svi smo tu bili koliko možemo i uvek, imali smo bukvalno, kao što kaže, to je funkcionalno kao mala klinika, imali smo maltene raspored, kako, sve, šta. I eto, to je u suštini to što se tiče stana. Eto, kao što zamišljate stan kad bi ga pretvorili u kliniku, tako to izgleda. Kao što zamišljate, tako i to izgleda. Vratit ćemo se na kratko samo na tvog tatu Nebojšu. Ti si rekao, opet vi ste deca, vi ste bili tu uz nju koliko to može, svi zajedno ste vi heroji, ali opet Nebojša je bio taj koji se najviše nosio pored nje same sa njenom bolešću. Da li možda nam kažeš kako se on nosio sa tom bolešću, jer poznato je da su oni bili nerazdvojni, pa je čak i sama Isidora više puta u emisijama rekla da je on nju video u svakakvim izdanjima. Kako se on nosio sa njenom bolešću i sa uopšte celom tom odgovornošću da on upravo bude njena najveća podrška? Pa sad ne znam kako, da, ovo je stvarno čovjek sve od sebe, mislim što može, ne bojiš se, to ljudi ovaj često ne razmišljaju, stari čovjek, mislim, on iz 70. godine. Tako da,
dao je sve od sebe i stvarno je bio maksimalno uz nju jednostavno. I imao je dane kada to podnosi u redu, dane kada je to bilo i teško. I kad kažem teško, ne mislim upravo to, ok, imali smo, kao što sam mi rekao, te psihički moment da je jednostavno teško da vidimo tu situaciju. Jer bolest je jedna i jadna stvar samo po sebi, što ljudi često isključuju, što je... trudi se da, kako kažem, da ponizi čoveka, znate. Najveći ljudi u našoj istoriji, koliko god bili veliki, hrabri, jaki, bolest ih uvek baca u krevet i spravi ih nemoćnim i jednostavno, aludiram baš zbog toga da je teško jednostavno neko ko je tebi heroj, ko ti je sve u životu, vidite ga da prolazi kroz to. Meni je Isidora bila najveći uzor u životu, ako tako mogu da kažem, i uvek je bila jaka žena. Malo pre si pomenuo to, priprosto razmišljaju izvaditi kancer i to je to gotovo. Sada da se vratimo na Isidoru, ona je polagala nade u alternativni način lečenja, ali, na primjer, nije odustajala od medicine i onda je često bila van grada na putu u inostranstvu. Koji put u inostranstvo ti pamtiš da joj je najteže pao, a kada pričamo o alternativnoj medicini, šta joj je najviše pomoglo? Toliko je Isidora prošla tih alternativnih medicinara, ljudi koji su dolazili, nudili sve i svašta, otprilike pojedi ovaj med, proćete preko sutra. Mislim, toliko nekih terapija, ima čak jedna terapija, bila sećam se vezana za neki insekt, da jedete insekte. To je toliko stvari neki, to je neka, ja mislim, da li je to bila neka italijanska neka terapija. Ja više ni ne znam, toliko... Dobro, apsolutno je razumljivo da ti kao svi budeš ogorčan u svih tih stvari. Ne, ja jednostavno, znate kako, jednostavno, toliko ima tih stvari o kojima se priča o alternativi, da ja ne želim nikog da lažem, da smatram da je to istinski njoj pomoglo. Ja ne smatram da su, ali to ja stvarno želim da se ogradim od neke, ne mislim sad da ja... kao sam mnogo zao i hoću da sakrijem tajne alternativne medicine. Ja to ne smatram. Možda Nebojša to smatra ili Vila. Možda je ona smatrala to do svog posljednjeg trenutka Isidora. Ja to ne mogu da znam. Ali, kao što kažu... E, sad, to je sad bitna stvar. Na psihičkoj bazi, ja, koliko sam primetio sa strane, jeste pomagalo. Često je izgledalo da nešto, ne znam, uradi, pojede, popije, ne znam ja šta već neko kaže od tih alternativnih medicinara i ona ima utisak da joj je pomoglo i išla je stvarno na razne. Ona, ja mislim, da je danas sa nama i da je pitate, ona bi rekla da su te alternativne metode bile okej, tako da možda jesu. Ja stvarno, ja sam samo mali glupi voditelj. Bio sam do pre, nisam evo već danas i narodni poslanik, ja stvarno ne mislim da imam stručnost da govorim o tome, tako da kao da vam ništa nisam rekao, najbolje da vi sami zaključite to. A kad govorimo o ogorčenosti, bio sam ogorčen često kada vidim da nam dođe neko u naš dom i nudi joj neke stvari i vidimo u očima da je to prevara, a osobe koje su bolesne se hvataju za svaku stvar i... Znači, bilo je takvih ponuda gde su ljudi pokušavali da zarade ili u kom smislu? Pa naravno, mislim da pokušavali su da zarade. Naravno, sumnjam da Isidora mislila to, jer ili osobe koje... Ja često volim sad da govorim u široj slici, jednostavno, sumnjam da osobe koje boluju takve stvari, one samo žele, imaju želju da ozdrave. I verujem i ja, da sam ja bolestan, da bi ja sve prihvatao i da ne bi moglo racionalno gledati. Šta god da si mi nekako kaže, pojedi taj mikrofon, ja bi ga pojao, mislim, ako će me izlečiti potencijalno. Tako da, ima ljudi koji kapitalizuju na toj stravičnoj, da kažemo, tragediji, toj emociji, da je čovjek pokušao da se spasi. Takvi ljudi postoje, ali postoje sigurno ljudi među njima koji istinski veruju da će njihov neki proizvod da pomogne. Tako da ne treba gledati sve crno-belo. Tako da ima svakakvih ljudi u tom svetu alternativne medicine. Neki su efikasni. Mislim, i šta opet i znači alternativna medicina? Zato ako vam neko ponudi neki proizvod i kaže dobar je za vas. Dobar je za vas je rečenica koja znači sve i svašta. Mislim, dobro je za vas, pojedete
nešto, možda će vam biti lepša, bolja krvna slika, mislim, ali nećete se izlečiti od kancera, tako da ima mnogo odličnih preparata koji se Dora uzimala kao u sklopu alternativne medicine, ali smešno je tvrditi da je neki određeni, sigurno sam on bio pomogao, možda u nekoj široj slici sklopu. Možda kao dodatna terapija uz primarnu medicinu. Da. E, to je ono upravo što često ovi se Dora, dok je i vodila tu najžešću borbu i kad je bila i najefikasnija po meni u toj borbi, je uvek govorila to da je kombinacija zvanične medicine i alternativne medicine najbolja. Da, jednostavno, ona je volila da kaže da zapad daje dijagnozu, odličnu dijagnozu, a da istok daje odlične lekove. Tako da, mislim da svako mora da proceni sam od sebe šta radi i kako radi. Toliko ima preparata za koje kaže, ne znam, neko boli od kancera i kaže, e, meni je pomoglo, ne znam, to i to, i tebi će pomoći. Mislim, kao što kažem, nisam stručnjak, ali ono što sam naučio da, kad kažemo kancer, obično svaka osoba zamisli to je jedna bolest i sad neko je dobio ovde, neko onde i bori se. Problem sa kancerom jeste što je svaki put kancer apsolutno drugačija stvar. Zato ne postoji vakcina ili lek da pobjede, nego svaki kancer je drugačiji. Ako se vodimo tom logikom, ne može se reći da može i svaka terapija da bude ista. Ako vam ja donim neki moj šumski med da vas leči od kancera, možda vama pomogne, mislim, možda stvarno pomogne, ali možda neće pomoći nekom drugom. Tako da, ne znam, eto, to su neki moji zaključci, ali stvarno, molim vas, da ne bude sam ja neko nešto savjetovao, rekao, svako ne gleda šta misli, jer... Pitanje je bilo baš u odnosu na to tvoje lično iskustvo. Upravo tako. Kao sin. Upravo tako. I mi smo se generalno plašili kroz ovu situaciju, Isidora je dosta pisala o tome, o svojim iskustvima, ali dolazili su ponekad neki ljudi koji kažu šta mi ti preporučuješ, šta ovo, šta ono, i slično. Mi damo naše, mi smo davali ono što govorili o tome što smo mi iskusili tokom godina, ali nismo hteli da stojimo iza bilo koje stvari, jer ne zna se kako će ko da, kakav će ko da ima rezultat, mislim, neozbiljno lagati ljude da, e, meni je pomoglo, ne znam, ovo, uzmi ga i ti, mislim. Prevelika odgovornost reći tako nešto. Da. Ono po čemu je Isidorije pisanje bilo, da kažemo, smisao života pored porodice. Ti si nedavno rekao u jednom intervju da vam je najteže bilo kada je ona prestala da piše. Tada, u tom intervjuu si otkrio da naziv poslednje knjige je poslednji put. Kako tumačeš baš taj naziv i koliko vam je bilo teško kada je apsolutno prestala da piše? Pa eto, na ovo drugo kasnije pitanje sam ti odgovorio već. A što se tiče tog pitanja, što se tiče samog naziva knjige, ona ima, što se kaže, više dimenzija, prevashodno zbog same i samog ideje te knjige i zamisli, ona se tako zove. A posebno zbog te, da kažemo, aktuelne njene situacije koja je bila potencijalno, jel te, u tom trenutku sve gore i gora. Tako da, eto, to njoj, ja volim da kažem, jeste bio pravi poslednji put kad je ona išla u Peru da bi pisala posle knjigu o tome. U tom trenutku je nekako došla do, kako sam ja mogu tako da kažem, da koliko sam ja mogu da tumačim, ona je u tom trenutku do nekada stigla do nekog stava da više ne može da se leči i da jednostavno sve te terapije više nisu bile plodne, jednostavno nisu ostavljale dovoljno efekta. Dosta lekara, doktore smatralo da jednostavno, stvarno ovaj put, mislim, džabe vi primite terapiju, ona ne daje nikakav efekat, a vas je urnisala. Eto, na takvom nivou su bile stvari. I ona, verujem, znajući tu situaciju, i otišla na taj svoj poslednji put, i ubrzo posle toga je bila i ova COVID pandemija, i na neki način je to potvrdilo to, eto, kao da je znala da ćemo svi biti zatvoreni sad jako dugo. Što je nju jako, inače, pogodilo sad ovih poslednjih meseci. Voljela je da se šali da je neko gore spisio pandemiju da njoj zabrani da putuje, tako da. Mislila da je to
jako štetno za čitavo čovečanstvo da, da su im ukinuli mogućnost da putuju i da, kao što kaže i sam Njegoš ko ne putuje, taj i ne živi i ona je stajala apsolutno iza, te rečenice. Iako sam ja imao neki drugi stav, ja ne putujem toliko često, ja sam u Srbiji. Već 3 godine nisam otišao nigde, možda sam otišao na 2 dana poslovno, ali nisam nigde putovao, ali eto, u tom smislu smo ona malo različiti. Tako da njoj je to veoma teško palo i eto, knjiga je na neki način bila malo indikativna i fantastična je knjiga prevashodno i, to jeste njoj stvarno bilo jedno, kao što kažem, najvećih njenih putovanja, doživljaja, koja je bila inspiracija za sam taj, za samu knjigu. I došli smo do kraja, poslednje pitanje koje imamo da ti postavimo. Vezano je baš... Vidite vašim gledalcima što se ja ovako stalo pipka, malo je vruće ovdje, pa da, Ne. Baš za osobe koje su u situaciji u kojoj si ti bio. Mnoga su deca baš u situaciji u kojoj si bio ti. Koja bi tvoja bila poruka njima? Kako da se one nose sa pritiskom koji si sam osetio tokom borbe tvoje majke, ali i borbe cele porodice? Da, pa... Ja sam imao da kažem, mislim ja, mi kao porodica smo imali tu nesreću što smo u isto vreme javne ličnosti, pa onda i svi to razmatraju, svako ima svoj stav kako bi to bilo dobro. To mi je kao sa Novakom Đokovićem, prilike kad me kritikuju što jede travu, što jede ovo, što jede ono, pa kad igra dobro, dobra, ne veze, jeo travu, ali pobedio, pa dobro, ide. Tako, svi su imali svoje stavove o svemu. Ne znam šta da vam kažem, ja nikada de facto neću moći da ispričam šta se sve to zapravo desilo i ne bi ni hteo da ispričam. I samo mogu da kažem da nije sve tako crno-belo i da nema dobrih ljudi i loših ljudi i da ima eto i da sam ja baš toliko zao kao što neko priča, ja mogu da kažem jedino za sebe da sam ja i kao njen sin uradio sve u mojoj moći. Nek to shvati kako ko želi, eto. Sve sam dao sebe. A mogu usput i da sigurno kažem i to i za Nebojšu, i za Vilu, jako je mala. Svako, po automatizmu, kako da kažem, neko kada vam je tako blizak i upada u tu situaciju, vi bi uradili sve da mu date još jedan dan, jednostavno, da se izborite za taj još jedan dan. I uradili bi sve što je potrebno, samo da bi, da bi ta osoba bila dobra, da bi bila sa vama, tako da... I verujemo da u tom smislu ja nisam nešto posebno. Siguran sam da mnogo porodica, kao što kažem, prolazi kroz ovo i te porodice rade upravo sve to da pomognu tom njihovom članu porodice da se izbori sa tim, tako da... Šta da vam kažem, kad upadne neko u takvu situaciju, razumeće kako je sposoban da uradi sve samo da bi ta osoba bila dobra, tako da, eto, to je to što se tiče toga. A želim da se zahvalim stvarno i mnogobrojnim dobrim ljudima koji su bili uz nas sve ovo vreme i koji su nam toliko pomogli i oni svi znaju ovo, naravno, koji lepo će možda gledati u intervju, znaju na koga mislim. Žao mi je što neki ljudi možda eto u nekom neznanju su i pisali neke stvari kao što sam pričao, koji su govorili da je ona izmišljala sve i slično i šta da vam kažem, ona je govorila da treba praštati i ja ako me neko pita, ja opraštam tim ljudima da tome šta da radim, mislim, nije ideja sad biti ljud zbog toga večno. Ja mogu da budem, kao što sam rekao, ranije iznenađen, mi bude jednostavno na neki način smešno što su se takve situacije pokazivale i što neko piše ovo što takve stvari govori. I mogu i sad, iako moj otac koji je malo ovako jačeg temperamenta od bede i često je poznat ovako malo kao, kao kažem, bila kao ljutko, onako kao neko ko često je ljut i ozbiljen,
on će se da ljutite, ovaj, sad isto u tom, ovaj, u tom smislu, što ja ću stvarno i trudim se i da oprostim i ovim ljudima koji su i sad posle njene smrti, a oni dobro znaju koji su to ljudi koji su pisali ove isto takođe bolesne stvari za nju posle svega ovoga i našli su shodno tome da je kritikuju pošto nas je napustila, nisu imali hrabrost ove rade kad je ona bila tu. Ovaj, eto, trudit ću se i njima da oprostim, mada nisam siguran da će Vila i Nebojša, oni su opasniji od mene, dobro. Tako da, eto, što se tiče toga, stvarno hvala svim ljudima ovaj, koji su bili uz nas, uz nju i svi njeni najbliži prijatelji znaju koliko se to, koliko se ona borila i borili su se uz nju i toliko su se neki ljudi pokazali kao divni da stvarno, eto, u čitavoj situaciji vas neke stvari i obraduju. Eto, vidite kako neki ljudi stvarno tu jesu za vas i eto, baš sam nedavno imao priliku i na Pinku da pričamo sve o tome i sa Ksenijom Vučić, koja je jako bliska prijateljica, koja je bila stvarno ovaj, tu uz nju i koja je bila uz nas i kao i čitava porodica, njihova porodica Vučić, koji stvarno su bili i divni i beskrajno su nam pomogli i toliko njenih prijatelja, bliskih koji su jednostavno činili srećen, kao i Dušica Matović koju sam pomenuo kasnije, koja je tu davno bila doktor za sve, ja i dan danas jer sam od svega ovoga postao hipogondar, svaki put kad imam neki problem za ovaj, misliš da je ovo, misliš da je ono. Tako da, stvarno, eto, glupo je svakaj da nabrajam, jednostavno niti imamo vremena za to, a ovaj, eto. E, hvala ti, Lave, što si večera sa nama podelio svoju priču, porodične borbe sa najtežom bolesti. Mi ti želimo uspeh u karijeri i u životu u budućnosti i nadamo se saradnji. Hvala vama i eto, izvinjavam se ako sam nešto pogrešno rekao. Rado ću objasniti kasnije ako sam se nešto pogrešno izrazio i to. Izvinjavam se, vidim da je bila kritika i to se sad odrekao, ako se nekad nasmejem, ja jednostavno nasmejem se, ali kad se setim i se dore, jednostavno mi dođe da se smijem. Samo osmeh ostaje. Hvala ti puno. Hvala.